Nikad veće interesovanje ove godine, za svega mesec i po dana je konkurs u potpunosti realizovan. Imali smo budžet od 3 miliona dinara i ta sredstva su utrošena. Zahvaljujući tome uspeli smo da upumpamo, da tako kažem, u pirotsku privredu preko 36 miliona dinara, a to su poslodavci uzveli kod poslovnih banaka određene investicione kredite, tako da sa 3 miliona praktično smo imali investiciju u pirotsku privredu od preko 36 miliona dinara, što je svakako značajno sa tog stanovišta. Mi smo iz tih razloga predali zahtev da se izdvoje dodatna sredstva i očekujemo da kroz naredni rebalans, s obzirom na veliko interesovanje i s obzirom na to da još uvek postoji određeni broj poslodavaca koji su predali prijavu, a praktično ne mogu da koriste ovu meru, da se izdvoje određena sredstva i da se oni nadalje finansiraju.